Gost me te nove televizije Milijana Minja Spasović, Srpska banka. Minja, dobrodošla na Metanoja televiziju. Mi smo razgovarali pre jedno mesec dana. Šta se među vremenom dogodilo? Da li si imala neke vizije? Šta će da se desi u skorijoj budućnosti? Dobar dan, pozdrav za sve one koji nas budu gledali, a posebno pozdrav za tebe, za tvoju televiziju. I drago mi je što opet snimamo nešto što narod interesuje. Puno toga se desilo u proteklih mesec dana, i dobrih i ružnih stvari, nažalost, ali ide baš sve ono po planu kako sam ja govorila više puta. S mojim drugom iz Niša koji je vojno lice, pita me uveče da smo pisali preko Fejsa šta će sada bude, ja kažem za požare, za nemire na Kosovu, i posle par dana on meni javlja da se tako i desilo, što smo za požari videli, hvala Bogu da je to ugašeno. Na moju veliku sreću i na sreću većine ljudi, Rusi stižu polako, malo po malo, i na taj način će da se obistini ono da će da pomognu Srbiji, da Kosovo ostane naše, da ne bude kod nas rata i da vlada mir. Tako da, to mi je posebno drago i veliko zadovoljstvo, i svi su to čuli, videli. E sad, kako se to dešava, na koji način, vidjet ćemo jedno po jedno, nek ide onako kako Bog zapisao i zabeležio, i ćemo zadovoljni. Što će biti sa Kosovom? Da li će Srbija da prizna nezavisnost Kosova? Evo sad, nedavno je bivši šef kosovske diplomatije, predsjednik Alijanse za novo Kosovo, Bedžet Pacoli, izjavio da sa Srbijom nema pregovora o nezavisnosti Kosova, ustavu Kosova i granicama. Pa može onda priča šta god hoće, on svoje želje neka govori, mi naše, uopšte ne može da se desi to što oni hoće, da... I malo je ružno da neko uzme nešto što je tuđe, kako, to meni nikako nije jasno. Matija Bečković je često, ga citiram što je napisao, ako je vaše, zašto ona ga uzimate? Ako možete da ga uzmete, zašto nas pitate? Nema toga ništa. Šta oni žele, to je njihov problem i njihova volja. Biće tu dosta komplikacija, ne može to da prođe tako lako, jednostavno, ali, kažem, opet će da se sve izdešava u našu korist i da Kosovo se očisti, prečisti i ostane, hvala Bogu srpsko, sa svim našim svetinjama koje će da se obnove, jer drugačije ne može da bude. Da, i mi treba da shvatimo da Kosovo nije mit, kao što neki žele da, da predoče srpskom narodu, već je to arhetip, nacionalni arhetip srpskog naroda, da imamo najviše manastira, odakle potiče srpska država, i Kosovo čini identitet srpskog naroda, i sa gubitkom Kosova i srpski narod bi izgubio svoj identitet, svoje ime i prezime. I na taj način bi otvorili put za promenu demografske slike juže Srbije, imigrantizaciju i islamizaciju Srbije. Kako ti vidiš taj proces migrantizacije Srbije? Da li će migranti da dobiju veća prava nego što imaju u Srbiji? Da li će dobiti stanove, besplatno školstvo, i da li će se migranti ženiti sa našim... Oni se već žene, od kako su došli ovde, ja znam dosta slučajeva gde su mlade devojke ostale trudne sa migrantima, onda su roditelji hteli, ne hteli, neki prihvatali takav brak, neki vršili prisilna razdvajanja. A u svemu tome šta se piše, kad bi sve pratili šta pišu novine, šta se po internetu piše, onda narod, kad bi se jedna osoba to pročitala, bi mogla komotno odmah da se samo sebe da uništi. Većina toga nije tačna. Mnoge sile koje su protiv Srbije bi htele sav šljam koji je od njih nastao, ne od naše zemlje, da strpaju kod nas ovde, da nas zatrpaju raznoraznim đubretom. Ali, kažem opet, ali hvala Bogu i svim svecima i pomoći našem pametnom narodu i pomoći Rusije, tako nešto neće da se desi.
Biće ovde, ostaće dosta muslima, dosta Arapa po Srbiji, mislim, izbeglica, ali neće da budu onom broju koji se piše po internetu i po novinama. Ostaće mnogo mali broj njih, tako da biće manjina u Srbiji, neće ih biti mnogo. Dobit će posao, ostaće, ali mnogi će da odu, hteli ne hteli. Biće izbačeni iz Srbije i poslati neki za Nemačku, neki nazad za Tursku, pa preko Turske nazad. Mnogo njih koji čak i ulaze na Kvarno preko Turske ovamo, ali to će sve da se reši, jer mi imamo jako dobru policiju, jako dobru vojsku, ljude koji su pametni, koji sve to mogu da spreče i ja verujem da će to da se reši kako treba. I verujem, i kad astralno odšetam, onda takve informacije dobijem da će Srbija ipak dostane Srbija, čista, bez ikakvih, bez ikakvog džubreta koje nam drugi bacaju jer njima smeta. Oni ga napravili pa bi ga da ga pošalju kod nas, ne možete. Imao sam da prilike da slušam propagandu islamskih fundamentalista kad u pitanju migrantizacije Evrope, gde oni jasno izjavljuju da njihov cilj nije bežanje od rata, već promena demografske strukture Evrope, porobljavanje Evrope, osvajanje Evrope, to je u stvari džihad, za njih sveti rat, kojim će da u stvari Evropu učine islamskom. I da se razmnoži. I oni sami kažu da je njihov natalitet mnogo veći, više od 2-3 puta veći nego evropski natalitet, i da će evropske čerke da se udaju za muslimani i da postanu muslimanke. Tako da je to njihov cilj. Da li ti vidiš možda Evropu kao islamsku u budućnosti? Šta će tu da se desi? Neće Evropa samo da pomenem, znači, prijatelja Dejana Lučića koji još pre 20 godina napisao Islamsku republiku u Nemačku i proreko ono što će da se desi sa Nemačkom. Sve što je napisao, to je pogodio. Dejan Lučić je čovek koji zna jedno posebno biće koje ja obožavam i uvek put ga pozdravljam. Ono što on uspe da dokuči, da dođe do mnogih tajni, to ne može niko. I takav čovjek bi trebao da bude u vladi i da radi baš na takvim stvarima, da pronalazi zavere, da pronalazi mnogo toga i na taj način pomaže našoj zemlji. Ali, nažalost, kod nas tako to ne ide. Tako da, što se tiče islamizacije Evrope, neće da budu u potpunosti uspešna. Oni su već dobar deo, da kažem, napunili, osvojili, počeli, pokazali kakva je njihova vera, da samo propagira zlo, nasilje i da to ne može da bude neka vera dobra, jer svaka vera treba da propagira molitve i veliku ljubav i pomaganje drugim ljudima, kao što naša vera to nalaže, i opraštanje njihova, ne, pratim to po internetu i to mi prelazi u jedno ludilo. Nemci su već se pokrenuli, mnogo video snimaka dobijam, gde su se Nemci pokrenuli, gde su se grupe kao što je neonacisti što su u Nemačkoj, da su počeli da im podoću bombe, da iseljavaju, da bacaju, da otimaju, da i oni su počeli da zavode red u svojoj zemlji, tako da će mnogi da budu proterani dok se samo probudi narod, jer vlade teško da će da se probude, oni su sve to i znali i režirali to i dobili pare za takva neka dešavanja i kod njih nema buđenja, oni su svesno ušli u sve to i njih baš briga, ali narod kad se probudi, kad narod osjeti da je sekunda do 12, kad narod krene, tu ne postoji ni džihad, ni pored džihada, može da ih ima ne znam koliko, 100 puta više, oni će da dobiju svoje i bit će svako vraćen. Tamo odakle i došao. Nema od toga ništa. Kad si rekla da to sve neko finansira, mi znamo da novac daje Soros, a iza Sorosa stoji Rothschild. Nedavno sam slušao program, hazarski program, kada je u pitanju islamizacije Evropa, da je više Hazara na visokim funkcijima govorilo o tome da je to u stvari njihov program da se sukobe islamski fundamentalisti s jedne strane i
evropski nacionalisti i da se na taj način promeni ne samo demografska slika Evrope, već i da se uništi hrišćanstvo u Evropi, da se uvede jedna svetska religija, što oni žele. Međutim, to ima i geopolitičke aspekte, ali šta ti vidiš, da li s jedne strane je to, a s druge strane osveta za drugi svetski rat, naročito kada je u pitanju Nemačka. Da li vidiš da će taj plan da se ostvari? I pošto oni ipak imaju finansijsku podršku, dok ovi drugi to nemaju. A jedno pitanje, koju veru ima Soros i Rothschild? I da li su uopšte oni normalna ljudska bića ili su... Svi oni se upravljaju prema Talmudu, koji ima, kad smo govorili o tim psihopatskim programima, odnosno patokratskim programima u okviru određenih društvenih zajednica, religija, jedan od njih je islamski program džihada, svetog rata. Drugi imamo u Talmudu, da je jedan narod izabran, a svi drugi su stoka i tako dalje. To su psihopatski programi koji postoje u okviru svakog naroda. Imamo treći kod Hitlera u Mein Kampfu, da su Arijevci, Nemci, posebni u odnosu na druge. Dakle, uvek kad imamo tu neku posebnost u odnosu na druge, gde su svi drugi stoka, mi imamo psihopatsku jednu strukturu moći, odnosno patokratski program. Ne Englezi, oni su činili najveći genocid tokom istorije. Najveći genocid ima, jer oni smatraju da su oni svi rođeni sa plavom krvlju i da oni posjeduju, da su jedinstveni, su drugačiji, da su moćni, oni ne vole ni Amerikance. A s tim što je Amerika napravljena na mnogo zla, na mnogo prolivene tuđe krvi, i to ne prihvatam ni njih kao neku naciju, kao da imaju neku veru. Prema tome, ovo je vreme gde ja non stop pričam i objašnjavam ljudi, dozovite se pameti, počnite da se okrećete, da budete dobri, da budete milostivi, da volite, da praštate ljudima, ne prašta osoba zbog sebe, zbog drugog, nego zbog sebe, da se u sebi nađe mir. Sve te zemlje koje su učestvovali u svemu ovom, jer se planeta Zemlja čisti, doživeće ni malo prijatan kraj, završetak svog života. Znači, mnogi će da nestanu sa scene uopšte, nestaće sa Zemlje, ne da mnogo ružan način. Previše zla može u jednoj čaši da stanu dva deci, ne može da sipa tri deci. Tako i oni koji su činili toliko zla, ovo im je kraj. Nema više, ovo su zadnji njihovi trzaji gde pokušavaju da narod porobe, gde pokušavaju da čipuju narod, gde pokušavaju da izopače narod, da više ne bude onako po Bogu kako je rečeno muško i žensko, nego da nateraju decu našu da budu nakaradne, da uče neke gluposti, što je veliki, veliki greh. To ne može da se dešava. Ja izuzetno verujem u Boga i molim se i svoje prijatelje i poznanike non stop pričam i ubeđujem da moraju da se okrenu molitvi i veri i da tu idu pravim putem, da tu ne naprave problem, da bi imali spasenje. Od ovih velikih moćnika sve to što se dešava, kažem, ovo je vreme čišćenja, kad se sve što je zlo otpada sa planete Zemlje i odlaze mnogi ljudi od nas, bez obzira da li ih mi volimo, da li nam su bili dragi ili ne, jer je čišćenje, odlaze i oni. Tako da će toliko katastrofa da se dešava u svetu, i do sad smo ispratili mnogo toga što sam rekla, ali nažalost mora i kod nas da se dese takve stvari. Od ubistava, samoubistava, zemljotresa, požara koji je tamo krenuo, bit će ih još, nažalost, poplava. Sve su to neke stvari koje su tako zabeležene da treba da se dese, da bi se desilo neko čišćenje. Narod mora da se okrene sebi, svojoj porodici, svojoj zemlji, da sačuvamo ono što imamo. Jer ovakvo bogatstvo i ovakvu lepotu i ovakvo bogatstvo u manastirima i u crkvama koje mi imamo i ove svetinje koje imamo mi, to bilo koja zemlja da u svetu ima, oni bi od toga napravili čudo na svetskom nivou. Kod nas ništa. Proplakala ona ikona, tri dana se priča o tome, više niko ništa. Desilo se čudo, su izlečeni u Tumanu, manastir Tumane.
tome se piše malo po fejsu, nekoliko ljudi to šeruje, to ništa. Takve stvari zaslužuju veliku pažnju, veliku priču da se takve stvari objave i da narod zna gde da traži lek za svoje probleme zdravstvene. Albanci žive u Albaniji, ovo što se dešava na Kosovu, i oni su među sobom pukli kobas, i oni među sobom se kolju, svađaju i ubijaju. Ono narode što je normalno i što živi tamo, i oni su u problemima sa vrlo malim platama, i oni beže od zla i od mafije koja se tamo vršlja i šta se sve svašta radi. Tako da i taj narod koji je normalan ne može da živi pod velikim terorom, tako da i oni beže, odlaze po inostranstvu, propadaju, oboljevaju, i Albanci otud javljaju informacije šta se dešava, tako da je kod njih velika kriza. Oni su u gorej situaciji nego što smo mi, što se tiče bombardovanja, što se tiče ozračenosti, što se tiče oboljevanja od raka i od raznih drugih neizlečivih bolesti, velika smrtnost je kod njih. Mi smo malo iza njih, ali nismo ni mi mnogo bolji od njih, tako da nešto po pitanju toga mora da se odradi. Ako su ruski naučnici utvrdili da molitva isceljuje, da molitva mnogo pomaže, šta smo mi tu sada, ne poverujemo u tako nešto? Sve što je normalno mi ne verujemo. Ako se pričaju o nekim glupostima, evo odmah smo spremni da prihvatimo neku gadost i nešto što ne valja. Srbija ima spas, ali u veri, u molitvi i u složnom narodu. Što bismo se mi klali, ko je na kom položaju i gde je? Dajmo da se Srbija digne na noge, može, imamo mnogo toga što možemo da pokrenemo i da budemo jedna stvarno stabilna i mirna zemlja, i bit ćemo uz sav napor mnogih neprijatelja koji se bore da nas unište, da nas destabilizuju i da naprave problem. Pričaju, odlazi se iz inostranstva. Od uvek se išlo i u Nemačku i Ameriku i sud. Koliko je 60. godine, 70. narod otišao da žive tamo, tražeći bolje uslove života, bolje plate. Tako i sad ljudi odlaze i ne smatram to ništa nekom velikom krizom. Neće nam Arapi zameniti naše ljude, jer to je nemoguće da zamene. Pokušavaju i pokušavat će još uvek svašta nešto. Tako da, ubeđena sam i ono što dobijam kao informacije astralnim putovanjem, da će Srbiji da bude predivno, ali moramo da izguramo jedan deo koji ide. Da bude loš, ne može. Ne može drugačije. Kada se govorilo o tome da Englezi kontrolišu Sjedinjene Države, o tome govore i knjige, pre svega Malinsa, Tajne federalnih rezerva, i čuvenog publiciste i producenta dokumentarnih filmova Edwarda Griffina, koji u svojoj knjizi Stvorenje sa ostrva Jekyll govori o tome kako su osnovane federalne rezerve na tajnom sastanku predstavnika tri bankarske porodice. To pre svega su bile porodice Rothschild iz Evrope, Rockefeller i Morgan iz Amerike, da. A sa tim je povezana i katastrofa na Titaniku, jer Titanikom su plovila trojica uticajnih i bogatih ljudi koji su se protivili osnivanju federalnih rezervi, odnosno tome da federalne rezerve kao centralna banka Sjedinjenih Država budu u privatnom vlasništvu sa ovlašćenjima savezne vlade, a to su bili John Jacob Astor, koji inače bio prijatelj Teslini, Tesla je pokušavao da ga odvrati od putovanja Titanikom, i on je bio najbogatiji čovjek svog vremena, prvobitni vlasnik Empire State Buildinga. Druga dvojica su bila Isidor Strauss, vlasnik lanca robnih kuća, te Benjamin Guggenheim, naslednik rudnika zlata, srebra i bakra. Dakle, to je bio način na koji se na prevaru privatizovala i osnovala Američka centralna banka, i sada ti ljudi koji su osnivači, i ono što je zanimljivo, da akcije federalnih rezervi ne mogu na berzi da se trguju, ne mogu,
ne može niko da ih kupi, već one ostaju u internom vlasništu tih bankarskih porodica koje sam pomenuo. To je ta bankarska pseudoelita koja vlada svetom, a najveći akcionari su Rothschildi, porodice Rothschild. Predsednik Trump je najavio reviziju Feda, isto kao i predsednik Kennedy, i zbog toga je ubijen, ali zbog toga je bio onaj atentat na Kennedy u Dallasu, jer je to za njih životno pitanje. Imaš i onu narodnu poslovicu, čiji hleb jedeš, njegovu pesmu pevaš. Naravno. Dakle, ko kontroliše izdavanje novca, on kontroliše sve u jednoj državi. Šta ti misliš, šta će da bude sa predsednikom Trumpom? Da li će ta struktura moći u Americi da se promeni, da li će da se izvrši revizija Feda, da se Fed nacionalizuje i vrati u ruke države, ne u ruke privatnih bankara, kao do sada? Veliki problem stoji što se tiče lično gospodina Trumpa, ne znam da li si to objavio ili ne, ali bit će pokušaj atentata na njega, bit će spremanja, kako se to kaže, vojnog udara, da ga smenje, da ga promene, ne odgovara im, jer on se igra u stvari, on je čovek koji je jako pametan, da nije pametan ne bi imao toliko bogatstvo, ali se igra. Pokušava na više načina da ostane tu gde jeste, da zadovolji pse i mačke, ali krećući u borbu protiv aligatora, tu će da ima dosta problema i njegova porodica, pa će biti i pokušaja ne samo atentata na njega, nego i decu da mu kidnapuju. Uzdrmaće Ameriku dosta dobro. Narod koji je, kao u svakoj zemlji, uspavan, pa i tamo, ne prati mnogo o čemu se radi, i onda im kreću pres bilo kakvog rešenja i razrešenja u toj zemlji, onda im kreću problemi u vidu opet poplava, zemljotresa, rušenja, katastrofa, masovnih ubistava, kod njih će biti katastrofa još većih nego što je bilo, tako da će da budu dosta maltene manji gradovi desetkovani, uništeni i na kraju pri samom mislimo svi aha sad su uspeli, sad su rešili sve, ali na kraju neće uspeti to da reše, nažalost. Ostaće tamo gde je bilo, pošto mi daju jednu drugu priču, kad sad astronoma probam da pogledam, da posle njegove smrti, da onda može da se desi promena, ali mislim da to je mnogo daleko. Evo, kad već pominjamo Sjedinjene države, da se prisetimo da je pre tačno 101 godinu, 28. jula 1918. godine, se naša srpska zastava zaviorila na krovu Bele kuće. To je bila jedna od dve strane zastave, pored francuske zastave 1920. godine, koja se zaviorila na krovu Bele kuće, a za to su imali veliku zaslugu pre svega Mihajlo Pupin, koji je bio i mason i veliki prijatelj tadašnjeg predsjednika Sjedinjenih država Woodrow Wilsona. To pominjem zbog projekta Prve Jugoslavije, koji stvari bio masonski projekat, pre svega projekat Velikog Orijenta, da se stvori bedem za prodor Nemačke ka Bliskom Istoku. A nedavno sam boravio inače u Pragu i mogao sam da vidim kolika je privrženost Čeha Srbima i pre svega opstanku Srba na Kosovu i povratku Kosova pod državnost Srbije. Znamo da je režiser Vaclav Dvořák snimio film Ukradeno Kosovo i da je on izjavio da je Jugoslavija pala jer je u stvari Evropska unija smatrala Jugoslaviju konkurentnom. Problemom, da. Da, ali tu postoje geopolitički razlozi zašto je Jugoslavija u stvari slomljena.
a to je pre svega nemački interes da se slomi taj bedem za njihov prodor ka Bliskom istoku, a Amerikanci kao varijantu tog bedema sada pravi u stvari veliku Albaniju koja treba da spreči ne samo prodor Nemačke ka Bliskom istoku, već i prodor Rusije ka toplim morima. Kako ti vidiš čitavu tu situaciju i komplikovanu situaciju na Balkanu? Da li će možda doći do obnove Jugoslavije? Da li će se stvoriti velika Albanija? Ili šta će da bude uopšte od ovoga prostora? Što se tiče velike Albanije, to je samo njihova želja i mašta, to ne mogu nikad da ostvare. Mnogo su bili nekad složni, međutim, u zadnje vreme počeli su i oni da pucaju, nema više one sloge i jednog ujedinjenja kako je bilo pre. Pre je sam mnogo velika količina novca se slivala u jednu kasu, novac za plaćanje i podmićivanje ljudi po celom svetu, državnika i ostalog. Međutim, to se sad poremetilo, smanjilo, zato što je i kod njih proradio ego i želja za vlašću i da su počeli oni da se kolju, da više nisu tako složni kao što su bili. Se tiče rasturanja Jugoslavije, to je sve planski odigrano, sve le budale dogovorili se, narod na grebusu i ostalo. Ono što ja od uvek pričam, Srbiji se pripaja Republika Srpska. Sviđalo se to nekom ili ne, baš me briga, ja tako mogu astralno da prošetam i da dobijem informacije. Pripaja se Crna Gora, pripaja Kosovo će da bude naše, to je Vojvodina. Neće samo Hrvati da budu u savezu sa nama, oni će da budu odvojeni. Mada bi mnogo bilo bolje kad bi se pripojili i oni, onda bi smo bili mnogo jači i drugačije bi svet gledao na nas, ali nažalost svako ima svoj put, tako da oni ostaju tu gde jesu, od Velike Albanije nema ništa. Mnogi će da se bune kad se pripoji Republika Srpska, bit će problema, Bosna će tamo da se, federalni deo da se bune, da se nešto, što bi ja rekla, koprcaju, ali džabi me ništa, to ne pomaže, niti će išta to da ublaže situaciju. Bićemo opet zajedno, bićemo veliki, bićemo složni i što je jako važno, biće Grčka, Bugarska, Mađarska, Rumunija, Rusija, uz nas Austrija. To su zemlje koje će, ne računam, Indiju, Kinu, Japan i ovaj mali debeli što stalno preti raketama, kako se zove, nikako da ga zapamtim. Znači, bit će to zemlje koje će nas da podržavaju. Nemačka, Francuska, Belgija, Holandija, Švedska, to nije ni bitno nam njihovo. Da li jesu, da li nisu, mada će oni da plate najveći danak od svega do sad što se dešava za ključevim Arapima. Oni će najviše problema da imaju, kod njih će toliko da bude problema i toliko krvi da mnogo teško će to sve to da plate i to mi se nimalo ne sviđa, ali ne odlučujem ni ja, ni kod nas o tome, tako da džabi im je to. To bi bilo lepo kad bi mi sad mogli da uzimamo tuđe, lepo odemo u Čikagu, uzmemo Čikagu, stavimo našu zastavu i ajdemo, to je naše, pa odemo u Francusku, Pariz je naš, pa odemo u Minhen, pa ajmo dalje da uzimamo, to ne može tako. Ako se već zovu Albanci, imaju svoju zemlju Velika Albanija, se pripoje tamo, tuđe teritorije ne mogu da uzimaju, oni ne idu u naše crkve su naše srpske, i to priča završena. Šta je jako važno, sve te naše svetinje i mošti svetaca koje su unutra pomažu svima. Ne gleda se da li je Albanac, da li je Turčin, da li je Kinez, nije to ni bitno uopšte, pomažu svima i to Albanci na Kosovu vrlo dobro znaju. Koliko im je pomoći, koliko su pomoći dobili u manastiru Zočište i u drugim manastirima.
Trebali bi malo da povedu računi da ne prave takve gluposti, nego da se dovedu u red. Samo da napomenemo da između Prištine i Gračanice je najveća javna kuća u Evropi, da je to modernizovano tako da se kolima može ući u posebne hangare gde se obavlja ta prostitucija, da su mnoge mlade Albanke završile kao belo roblje u kandžama mafije i da je najviše delova Kosova gde su naseljeni Albanci u stvari bombardovano sa municijom sa osiromašenim uranijumom i da je u stvari tamo najveća incidenca kancera i da se Albanci masovno leče i masovno beže sa Kosova ne samo zbog ekonomske situacije i zbog mafije, već i zbog epidemije kancera. Da li će Kosovo da se isprazni? Toto. Biće vrlo malo, sada ne tražim baš tačnu brojku, to je malo napornije, ali vrlo mali broj ljudi koji će da uopšte rade na Kosovu, to je u ruskim bazama. Neće biti Amerikanaca, što mi je posebno drago. Tamo će biti ruska baza, jedna velika, mnogo veća nego što sad Amerikanci drže i radit će tamo Srbi i vrlo mali broj Albanaca. Kaži mi šta će da bude od Turskog toka, pošto je Rusija u stvari odustala od izgradnje Južnog toka pod pritiskom zapadnih sila Evropske unije. A sad aktualan Turski tok i Srbija je dogovorila se već da uloži određena sredstva u izgradnju Turskog toka. Inače, i ovaj projekat Velike Albanije je stvoren upravo zbog toga da se spreči ta izgradnja ovog gasovoda Turski tok. Rusija je odustala od projekta izgradnje Južnog toka pod pritiskom Evropske unije, sad je aktuelan Turski tok. Da li vidiš da će Turski tok da se izgradi, pošto je Srbija već uložila određena sredstva u izgradnju Turskog toka, projekat Velike Albanije između ostalog je i napravljen da se spreči izgradnja Turskog toka. Da li će doći do ostvarenja ovog gasovoda? Doći će do ostvarenja gasovoda, turskog, ruskog, srpskog, kako li se već zove, nebitno je, ali bit će sve urađeno i bit će završeno. Na našu sreću. Dobro, dakle, ti vidiš da ne treba bežati iz Srbije, već treba u stvari ostati u Srbiji. Mi vidimo sada stopu emigracije iz Srbije, da je ona povećana, jednom 4000 i više ljudi mesečno odlazi iz Srbije. Mi stariji koji smo već u godinama dovoljno smo iscrpljeni, ne svi, ima ljudi koji su moćni, novčano i to pozdravljam, skidam kapu, svakom je zapisano različito, ali mi ne možemo već više, ja ne mogu ni svom sinu, ni snahe, ni unucima, ni da obezbedim stana, ni kuću, ni kola, ništa od toga ne mogu da im pružim. A ne možemo ni da svi živimo nas šestoro u jednom stanu gdje je stvarno u svu ljubav i volju neizdrživo, svako straži svoj prostor i ja nemam ništa protiv toga da mladi odlaze, da zarađuju novac i da stvaraju sebi i svoje dece neki bolji život i neki drugačiji život. E sad, neko je te srećne ruke da je ovde može sve to da dobije, neko ne može, tako da to ne smatram ništa. Žao mi jeste, ali ne možemo to da promenimo za sada. Ubrzo, posle nekih promena, desit će se preokreti, desit će se velika promena u Srbiji, desit će se da će imati svi posao, da će biti dobre plate, da sela ćemo da pokrenemo, neće da bude ovako. Ne možemo svi da živimo u Beogradu. Kad bi svi došli u Beograd, ovde bi bila katastrofa. Znači, mora neko da živi u Kragujevcu, u Nišu, u Pančevu, u Kikindi, u Mrčevcima i mora neko i na selu da obrađuje zemlju, ali da to što radi tamo i što živi bude adekvatno nagrađeno, a za to stoji država. I ja verujem i ubeđena sam da će to sve da se reši, da bude kako treba, da oni koji proizvode mogu da žive od svog rada i da ne moraju da idu da rade ni za Nemce, ni za Austrijance, ni za koga i da se muče tamo. Može i kod nas lepo da se živi.
Da, i treba znati da najbogatiji ljudi na zapadu ne žive u velikim gradovima. Nego u selu. Nego u prigradskim naseljima, u selu da je mir i tišina. Naravno. A u velikim gradovima je uvek gužva i provedaše pola dana u prevozu od prebacivanja sa tačke A na tačku B. Ovde sad nedavno kad sam bio u Parizu, to je tolika gužva bila, baš u to vreme bio sahranjivan predsednik Širak i mi smo čekali, trebali smo da idemo kod pukovnika Ogara koji je napisao jednu knjigu o Kosovu i poklonio mi je i čekali smo jednog našeg prijatelja koji treba da nas prebaci dva sata, dakle nije mogao da se probije kroz centar Parize upravo zbog sahrane predsednika Širaka, ali je tako maltene svakoga dana u tim velikim evropskim gradovima. Hoću da kažem da pametni ljudi, bogati ljudi ne žive u velikim gradima nego u malim sredinama, da je mnogo lepše i mnogo je zdravije živjeti. Ja prestignem od Kragujevca do Beograda, neko mnogi koji žive na Beogradu po nekim tamo mestima, njima treba duplo više vremena dođu od kuće do posla i obratno nego što ja dođem Beograd-Kragujevac. I treba iskoristiti ovu situaciju kada su jeftine kuće na selu i kupiti te kuće. Znam da mnogi bračni parovi iz inostranstva, iz Engleske i Rusije dolaze, kupuju upravo zbog niskih cena. Kod nas za vrlo mali novac da se kupi čitav imanje. Kompletno kuća nameštena sa svim poljoprivrednim mašinama i zašto je problem živeti u selu i nešto proizvoditi. Ja nemam uslova da kupim tako nešto, jer nemam novca, nisam u državnom budžetu, nemam nikoga bogatog da bi mogao da me finansira. Znači, bi vrlo rado kupila neko seosko imanje, obnovila ga, pokrenula i otišla da živim na selu, jer bolje biti gazda u selu nego sluga u gradu gde stanuju ljudi privatno, gde nema nikakve uslove. I to je veliko mučenje, ali problem kod većine ljudi je da sve kad nema gde šta da radi, gde će, svi trče u Beograd. Bitno da se zove da živi u Beogradu, što je veliki problem i trebalo bi da se ljudi malo dozu u pameti i da vide gde im je bolje i šta im je bolje. Kako vidiš situaciju u Siriji? Vidimo da je Trump izjavio da se Amerika povukla iz Sirije. S druge strane, predsednici Rusije i Turske, Putin i Erdogan su 22. oktobra ove godine potpisali memorandum o razumevanju u 10 tačaka koji podrazumeva povlačenje kurdskih jedinica i uvođenje ruske vojne policije i sirijske pograničke službe izvan zone turske operacije Izvor mira. Šta će da se desi u Siriji s obzirom na sadašnju geopolitičku situaciju? Čak su Amerikanci zapretili vojnom operacijom protiv Turske u jednu trenutku. No, hoće malo sutra, nema tog ništa. Rusija će da bude dežurni policajac u većem delu sveta. Prema tome, mora da se zna ko će da bude glavni. Pazite, ja kad pričam, sreća sam da Rusi nam pomognu, pa ljude kaže, aha, vi mislite da je u Rusiji divno. Nije ni tamo divno. Ali bolje da bude neko ko koristi naše molitve, ko je naše vere, ko je isti kao mi. Bolje nego da mi dođu Arapi i da ne možemo da se sporazumemo, gde oni nose drugu veru, gde njihovi zakoni nisu tako dobri kao naši. Prema tome ja sam za to. Nemam protiv ništa ni Amerikanaca, me neko ne shvati pogrešno, ali opet, kad birate između dva zla, uvek izaberete manje zlo, a manje zlo je Rusija. Prema tome ja glasam za njih. Šta će biti sa Ukrajinom? Postoji plan da se obnovi Hazarska država i zbog toga su ova sva dešavanja u Ukrajini i s druge strane da se ugrozi geopolitička situacija sa euroazijskim državama, sa takozvanim državama centra sveta prema Makinderu. Znamo da je ovom delu Ukrajine koji je sada ugrožen, koji je proruski orijentisan, a to je još Crnjanski opisao u drugom tomu se oba, da su tu stvari Srbi došli, se preselili. Mi imamo mnoge toponime, evo na primjer Pančevo je selo u
Kirovgradskoj oblasti u Ukrajini, a imamo mnoge takve srpske toponime širom istočne Ukrajine. Ovo je borba za opstanak. Svi ono što ja pričam da se planeta Zemlja čisti i da dolazi do nekog kraja, da tako kažem, svi oni znaju sad je tu borba ko će da zauzme više teritorija, ko će da vlada sa više teritorija, ko će da napravi sebi prolaz za neke druge krajeve, za neke druge zemlje. Sve ono što je propratno, ja to objašnjavam ovako, ako uđete u tunel koji je mračan i ne lazite na zmije, na lavove, na kamenje, sapričete se, borite se, padate, uopšte je nebitno šta će da se prođe, bitno ono svetlo na kraju tunela gde vas čeka krst, molitva, Božja svetlost i gde onda dolazi do spasenja. Tako i ovo. Oni će da se koškaju, da se otimaju, da se svađaju, vi će da se bore protiv Rusa. Svi su protiv da nam Rusi ne pomognu. Ne razumem zašto. Mi inače nemamo uticaj skoro nikakav u svetu da mi sad odredimo Turskoj, nemojte da napadate Kurde, ajde, dajte im da budu svoji, da ih ne maltretirate, dajte Englezima Škotsku da bude svoja. Mi nemamo nikakav uticaj, svaka šuša hoće da nama komanduje, da kod nas uređuje te našu politiku, te naše političare i neke gluposti. Mislim da je to već prevršilo svaku meru, a kad se nešto mnogo napuni, onda mora da dođe do prilivanja, do čišćenja, a to je upravo ovaj period. Zato ja stalno apelujem već nekoliko meseci na ljude da obnove svoje sela, da pokrenu proizvodnju, da nauče mnogo toga što su nekad naši stari znali na selu, da imaju i vodu, da imaju i hranu i mnogo toga. Ljudi se zezaju, kao ko će to? Svi čekaju da im država sredi selo, da im država mnogo toga napravi, da uradi, da ne može. Tako moramo malo sami da se pokrenemo, ali na državu apelujem da naš narod obezbedi, naš narod, da ljudi ne stanuju privatno, da ljudi ne žive po nekim udžericama, nego da jednu porodicu smesti, jednu selu, jednu kuću, drugu, da se sve to obezbedi, država ima naša para, ima para dovoljno. Nekoliko dana se odreknu nekih svojih primanja, pa neka to podele, nek naprave ljudima kuće, krove nad glavom, škole, ambulante, obdaništa i sve to može da se reši, to da funkcioniše kako treba i da onda vidi i druge zemlje šta se kod nas dešava, kakve se promene dešavaju, a ne večito da nas nazivaju divljacima, da smo mi najgori, da smo najveći lopovi ili šta ti ja znam. Može mnogo toga da se napravi u našoj zemlji koja je izuzetno bogata. Kad bi samo rudu koju ima Srbija izvadili i plasirali na tržišta, ne da je prodaju drugom, mi bismo bili bogati, fantazija. Ali bit ćemo u svo uništavanje nas kao naroda, Bog nas gleda i pomaže, tako da će zemlja da bude zaštićena kao Švajcarska, bogata, bit će mir, bit će svega, prema tome moramo da izguramo još malo i da dođe do preporoda. Samo da razjasnim da je carica Ruska Elisaveta Srbima iz Benata 1751. godine ponudila da naselje područja Zaporoška i Kozaka i da je ta područja su stvari predstavljala vojnu granicu carske Rusije u periodu od 1752. do 1764. godine i mnogi, kao što sam rekao, toponimi srpski su tamo zaživali, kao što su Sombor, Subotica, Senta, Bečej, Pančevo, Vukovar, Zemun, Vršac, Slankamen i drugi. Dakle, Srbi su se pokazali kao dobri, najbolji vojnici, vojnici koji su branili velike carevine kao što je bila Austro-Ugarska carevina i Ruska carevina. Kako vidiš sudbinu srpske vojske, pošto vidimo danas da se na sve načine uništava srpska vojska? I tu će da se dese promjena. Ko će promjenu tu da uradi, neću ni da gledam, nije ni bitno. Uvodi se vojska, da se bude služenje obavezno vojnog roka, bit će godinu dana, uvode se
velike promene, da se vojska vrati na onaj nivo kakav smo nekad imali, gde smo bili, da je vojska bila poštovana i cenjena, dobit ćemo dosta naoružanja. Kad kažem naoružanja, mi možemo i da proizvedemo i da dobijemo pomoć sa druge strane, kao što već i stiže. Tako da ćemo da budemo solidna zemlja, sa fino očuvana i vojno stabilna, što je jako važno za jednu zemlju da ima vojsku jaku, a posle vojske policiju. Biće to okej. Kaži mi ukratko za situaciju u Evropskoj uniji. Vidimo dešavanja u Velikoj Britaniji u vezi Brexita, u stvari Britanija je već izašla iz Evropske unije. A s druge strane, Karl Bildt je nedavno na stranici na Washington Post izjavio da Evropska unija srlja u novu katastrofu, jer je Macron, koji je u stvari bio Rothschildov bankar i zaslanik Rothschilda u Francuskoj, pod točkom Rothschilda, on je stavio veto na pregovore sa Severnom Makedonijom i Albanijom, kada je u pitanju pristupanja Evropskoj uniji. Šta će da se desi sa Evropskom unijom, da li će doći do raspada Evropske unije na taj centralni nemački deo država okupljenih oko Nemačke i onih država koje će izabrati da izađu iz Evropske unije? Svi oni koji su na vlasti, kao Macron, ova u Nemačkoj, kako se zove, svima kad se ljulja stolice i kad vide da gube, odmah počinju da neka važna pitanja rešavaju koja su do tad zagovarali da po tuđim nalogom to reše, onda se menja, onda počinju da budu dobri, fini i da kao budu uz narodi da nešto pametno odrade, to im je džabe. Evropska unija će skroz da se rasturi, tako da neće biti ni nemačkog bloka, ni zemalja koje su uz Nemačku. Svako će da bude za sebe, pojedinačno. Samo će Srbija da se sastavi sa pojedinim bivšim republikama koje su bile naše i to na sreću našu neće niko da rasturi i to će da ostane tako. Njima se ide razdvajanje, nama spajanje, Amerika će da se zabavi svojim problemima žestokim, kao i do sad što ih ima mnogo i ovaj je, kako se zove, što stalno preti ovim raketama, ovaj predsednik ove države. Kim Il Sung. E, da. On što stalno izvodi nekog policajca, on će da nestane. Njemu će da presude, da završe. Neće biti na političkoj sceni, neću da komentarišem nikako ni šta. Tako da će da dođe do nekog boljitka u Evropi, prividnog mira i kreću. Šta? Kad kreće kod njih problem, sve te zemlje koje imaju strance, prvo kreće čišćenje Arapa, počelo u Nemačkoj, posle Arapa idu i Srbi, naravno, sve će to da rasturi, da je protaraju u svoje zemlje i da ostanu Nemci da rade, koji se dosta godina unazad, kako da kažem, nisu baš nešto radan narod, ne žele da rade za male plate, pa onda sad im smetuju svi koji su došli, jer mnogo je ljudi koje je nezaposlenost velika u Nemačkoj. Tako ide i Švedska, tako ide i Danska, Engleska, u Engleskoj će isto dosta problema da ide, ali će Evropska unija da se rasturi. Čula sam da traže pare neke od Engleske. Oni treba da vrate Engleskoj pare, su je ojadili žestoko. To bi isto bilo kad bi mi ušli u Evropsku uniju. Sve te male zemlje nagrabuse i ono malo što ima pokupe i onda budeš sluga do kraja života. Kaži mi šta će se desi između Indije i Pakistana. Predsjedničkim ukazom Indija je ukinula član 370, ustavnu odredbu koja garantuje specijalni status Kašmira, koja je inače dogovorena pre više decenija da bi se integrisao ovaj većinski muslimanski region u Indiju, dok s druge strane Pakistan odbacuje tu odluku i tvrdi da je time Indija prekršila rezoluciju Ujedinjenih nacija. Da li će
pošto su Indija i Pakistan nuklearne sile, da li će doći do nuklearnog sukoba između ove dve države? Neće da dođe, jer nijedno ni drugoj zemlji nije u interesu da naprave tako problem velikih razmera. Neće, bit će nekog blažeg oblika, kažem, ratovanja i hemijskog oružja i napada sa neba, ali će da budu mesta koja su ona međugranična, da nestanu skroz. Tako da će biti malo veći prostor između zemalja. Kako to, ne znam ni na mapi da nađem gde je koja zemlja, nebitno, ali vidim da će neka zemlja sa strane da se umeša i da će da napravi veliki razdor i da nas razdvoji skroz, tako da neće da se bombama nuklearnim gađaju uopšte. Evo, primetio sam sada dok si pričala da si malo zatvorila oči, ušla si u to izmenjeno stanje svesti, da. To odmah primetim. I naravno, kad uđeš dublje, onda mora da bude tu neko da ti pridrži rame, da te uzemlje. Da. Inače, nedavno sam bio kod jedne moje prijateljice koja se bavi egzorcizmom. Da. I ona je radila egzorcizam na jednoj osobi i posle smo radili intervju u toj prostoriji i snimali kamerom. I ono što i tebi veoma blisko, to su orbovi. Pojavile su se nekoliko orbova koji su leteli između nas. Kako to objašnjaš? Da li taj entitet ostao, nije očišćen prostor, ili o čemu je tu reč? Orbovi se pojavljuju onda kad treba da štite orbov, ili heruvimi, serafimi. To su Božja svetlaća bića, što ih ja zovem anđelima. Oni se pojavljuju i štite osobu. Ne mogu osobe koje su loše, energetski, koje su duhovno loše, da dođu kod njih. Uvek trče, spašavaju one koji su malo uzdignuti duhovno i koje su čistije duše, kod njih trče i pomažu i na taj način štite da se tim osobama ne desi ništa. Tako da, davno još dođe jedna igumanija jednog manastira, nebitno kojeg, i pokazuje mi sliku gde, kad su je slikali, tu stoji beli orb. Jer ko, čak ja tebi da pokažem, imam preko 100 slika gde na meni bude mnogo, mnogo orbova, svih boja. Jednostavno dobijem informaciju, podignem telefon, slikam bilo koga ili slikam sebe i uvek su tu orbovi. Tako da je to jako lepo i kad se u prostoru pojave orbovi, ali za egzorcizam koji je radila ta tvoja prijateljica, ako to ne odradi do kraja, a ona nije zaštićena, niti osoba kojoj se to radi, može da bude velikih opasnosti, velikih problema, i zato su i uskočili orbovi, to je s heruvimi i serafimi, da pomognu da spasu nekome život, kome od njih dve, ili tebi koji si bio isto tu. Vrlo su to opasne stvari i to... Verujem da tvoja drugarica to radi profesionalno, ali ja to nikad ne bih radila. Da, jer mi smo na snimku baš videli nekoliko većih orbova koji su proleteli, što se jasno vidi, a nije bilo razloga da se tako nešto vidi usled neke fotoefekta osvetljenja, jer je sve bilo statično, dakle nije bilo nečeg što bi moglo da se objasni na racionalan način. Jer imaš objašnjenje orbova da su to u stvari insekti i onda odsijaj od insekata koji proleću, znaš. Orbovi nisu insekti. Ili prašina, ali to je bilo toliko krupno da to ne može da biti. Ljudi koji ne veruju, oni to pronalaze odgovore, ma to se i svetlosti, pa to bi, i slikamo oni birma, jo, pa to nije ni birum. Mislim, to su neke stvari, zašto uvek kad nešto nam je nepoznato, što mi ne znamo, što se mi ne razumemo, odmah klasifikujemo kao laž, kao prevara, kao to je nemoguće, moguće je. Moguće je, kao što mi na vrtan odlazimo stalno i tamo uslikamo mnogo orbova, tamo uslikamo svemirske brodove gde ljudi kažu, pa daj, molim te, odakle? Ne ja, uslikaju drugi ljudi koji su sa mnom i ljudi koji nisu iz moje grupe, gde uslikamo duhove. Ti znaš koja je moj druga, i s tobom je dobar, Zoran Bukurecki, silazeći iz Rozarijuma. Ja kažem, ajde sad, dok je okreni se slika, i uslikao je
pravi lik kompletno pokojnog Muna, vlasnika Rtnja. Nisu to obrisi pa da li liči, nego pravi čovek stvarno kakav jeste bio, veličali smo ista tašna torbica koja je nosio kompletno isto delo, samo što se vidi da je to osoba s onog sveta, da nije živa. Tako da može puno toga da se vidi, uslika i postoje specijalne kamere. Kad dobijem neka sedmicu na loto, kupit ću ti tu specijalnu kameru da možeš da slikaš i duhove i mnogo orbova. I paralelni svet postoji pored nas, samo što mi ne znamo to, ne shvatamo i za mnoge ljudi je bolje što ne znaju mnogo. Lakše je kad se manje zna, veruj. Da, Zora mi je pokazivao tu fotografiju, da. I bio sam prisutan na Rtnju kad smo u Rozarijumu imali jednu bioenergetsku seansu, da. I isto tako postoji tamo i posebna vremenska kapija, neki da. Smatruju da je Rtanj šupalj, a na vrhu Rtnje je u stvari grobnica vlasnika nekada rudnika, koji je u stvari izvršio samoubistvo zato što je upao u dugove kad je bila ona velika depresija na američkoj vlasti. Tako se kaže, da je izvršio samoubistvo, pravo stanje mi ne znamo, pravo istinu. Bila je grobnica i crkvu je gospođa njegova napravila posvećenu Svetom Đorđu i ljudi iz Aleksinca su mislili da je tu zakopano puno blaga, minirali i nažalost svi njih dvojica su poginuli. Rtanj je jedno posebno čudo koje ja obožavam. Idem godinama, idem često u toku godine, ne idem samo ja, nego vodim i ljude koji su zainteresovani. Zašto? Rtanj ti daje besplatnu energiju, tamo ne plaćaš energiju. Znači možeš da sediš onoliko koliko je određeno, da ti ne smeta zdravstveno, da odlazeći na Rtanj ljudi procvetaju, da im bude bolje, da dobiju ozdravljenje, da jednostavno uživaju u čistom vazduhu gore i na Rtnju raste bilje koje nigde ne raste i posebna je energija gore. Svi ljudi koji godinama putuju sa mnom, ljudi koji od prvog dana putuju sa mnom, doživljavaju takve promene i takve uspehe u životu i na poslovnom planu i na privatnom planu i zdravstveno. Rtanj treba uživati, voljeti ga i što češće ga koristiti. I ja tvrdim da Rtanj pomaže kod podmlađivanja, da se uspori malo proces starenja, da mnogo znači. Ja puno dece vodim i na Rtanj, dolazi tamo i profesora i doktora, ne idu samo što neko kaže, prijevjera te vodiš samo ove neučene. Ja kažem, izvinjavam se, greška, dođite da vidite koji je sastav ljudi koji idu. Na Rtnju može mnogo toga da se nauči, nije skupo, skup nije smeštaj. Ovim putem pozdravljam Dejana, vlasnika Rad gosta, koji nas dočeka, dobijemo smeštaj, doručak, ručak i večeru, savršena hrana, objekat je lijepo urađen, čisto je, fino je sređeno, za celih 2000 dinara. Za taj novac ne možete ni u bilo kojem selu da dobijete smeštaj sa 3 obroka dnevno, gde su svi ljubazni, nasmejani i stvarno je fantastično. Ja volim da kad god mi idemo, da ideš i ti sa nama, da nosiš kamere, da puno toga snimiš, možda tamo ti se i da blagoslov da usnimiš i Svemirski brod, da usnimiš puno toga. Rtanj iznutra šupalj. Rtanj krije velike tajne i ja vidim ono što ja uspijem da vidim, da je Rtanj pun žada. Mi na jednom mestu vadimo kamenje i kad ga ja pokazujem da dodirom iznad kamena na 5 cm mogu da osete energiju kamena, da znaju šta je običan kamen, a šta unutra sadrži poludrago kamenje. Tako da svi se to nauči, kad ga razbijemo unutra je takva lepota od poludragog kamenja i to je predivno. I pitala sam jednog gospodina iz Novog Sada koji se s tim profesionalno bavi i objasnio me šta se tamo ima. I mi stalno po neki kamen razbijemo na male sitne deliće da svako ima da ponese kući za uspomenu i da eto, zna da je bio na Rtnju. Dobro, ljudi mogu, koji su zainteresovani, da ti se jave ako žele da idu sa tobom na Rtanj. A s druge strane, ti svake subote i svakog vikenda u Beogradu održavaš školu bioenergije,
a tu su i ovi tvoji polaznici koje sada pozivam da se priključe malo, da stanu ispred kamere ako žele. Oni su sad ovaj put sklonili, dva put su bili u emisiji, sad nek ostanu tajna iza. Dobro, nek ostanu tajna, neki su izašli. Neki su izašli napolje jer ne mogu bez cigarete. Evo ispred tebe imamo aparat nove generacije tipa Orion, aparat vibracijne medicine. Samo da podsjetim da je dr. William Tiller, inače poznati kvantni fizičar sa Univerziteta Stanford, izjavio da je vibracijna medicina medicina budućnosti. Da. I taj aparat emituje upravo ovo o čemu smo govorili, stvara skalarno polje, skalarne talasije, utiče na revitalizaciju epifize koja je veoma bitna za doživljavanje života, reparira DNK prema talasnoj genetici Garjajeva i utiče na pospešivanje neurogeneze, dakle za čitav spektar oboljenja, od psihičkih oboljenja do čak i moždanih udara i tako dalje. Šta ti za lakši ulazak u izmenjena stanja svesti? Šta osjećaš prilikom ovaj... Za ulazak u stanje izmenjene svesti ovo mnogo pomaže. M čuva, M vodi dublje nego što bi ovako smelo da se ode, tako da je izuzetno dobar aparat. Ja sam neko ko oseti unapred zemljotres, da li će da bude u Nikaragvi i bilo gde na svetu, tako da osjećam sve te energije, sve te vibracije. Ovo sam probala prvo kad si donio, tražila sam da uključiš da probam. Ovo je fantastična stvar, mnogo dobra i nije sve u lekovima i u injekcijama. Moramo da probamo i da se malo, tako kažem, alternativom, da nazovem to alternativnim načinom samopomoći, lečenja, kako god. Ali ovo je budućnost, budućnost. Ljudi su dostigli taj nivo da mogu da stvore lekove, a da ne budu opipljivi i vidljivi, nego da budu zvukovi, da budu te frekvencije koje mali broj ljudi osjeća, ali ne moraju svi da osete, bitno da će svi da osete i vide promenu u svom zdravlju, da će svi da se osjećaju bolje, da će svi da osjećaju veću pokretljivost i živahnost i bit će svi ljudi koji imaju problema sa pamćenjem, tako da su malo, što bi ja rekla, ošamućeni, to i meni mnogo znači, mnogo pomaže, bit će bistriji u glavi, što bi narod rekao, jer to moram da prevedem jedan običan narodski jezik da bi dosta ljudi shvatilo, jer me mnogi ljudi zovu i pitaju za ovaj aparat, pa onda ja upućujem na tebe jer ipak si ti što to tiče ovoga stručniji mnogo od mene i to znaš bolje da objasniš, ali ja znam, potvrdila sam, proverila sam ja lično da je ovo fantastična stvar i da bi trebali svi ljudi da kupe i da imaju kod sebe, da se tretiraju kad ko poželi. Da, mi kad smo radili kvantnu pustnu dijagnostičku u bolnici, pre i posle primjene aparata, videli smo da je čovjek 10, 12 do 15 godina mlađe na tom kvantnom nivou, na tom kvantnom čelijskom nivou, a inače dosta zasluge za frekvenciju za epifizu dao je profesor Velja Abramović, koga on prilikom pozdravljam kao mog prijatelja, on je nažalost u bolnici, operisao je kamen u žuči i zanimljivo, upravo kad moja sestra došla i posetila Beograd, što je zanimljiv sinhronicitet, jer nije u najboljim odnosima sa sestrom koja naginje ka tom otrovnom zapadu i satanizmu i tako dalje. Dok je Velja na strani svetla i brani naš srpski narod i zbog toga mu svi zahvaljujem i pozdravljam ga ovim putem. A inače, pored ovih aparata u okviru vibracijne medicine postoje još 16 aparata, s jedne strane za bolove, obnovu hrskavice, kostiju, infekcije, autoimune bolesti. Prvo ćeš jednom da doneseš sve što imaš i da porađamo na sto da ljudi vide. Za autoimune bolesti, multiplu sklerozu, na primjer Hashimoto, lupus, Parkinsonovu bolest i tako dalje, za kancer, sarkom, moždani udar, kao što sam pomenuo, psihičko oboljenje, revitalizacija organizma. Dakle, svako oboljenje ima svoj aparat. Tamo gde je problem, tu dolazi do izlečenja, prvo do smanjenja problema i onda do konačnog izlečenja. Za ovaj aparat sigurno znam i tvrdim da i podmlađuje i bistri mozak i da je u mnogo dobro isceljenju mnogih bolesti. Ja ga izuzetno dobro osjećam. Baš sam, kad sam bio sa Venjom, rekao sam mu da sam imao klijenta koji je imao
slušne halucinacije, dakle paranoidna šizofrenija, koji se izlečio na ovaj način baš uz pomoć Oriona za individualnu upotrebu. A isto tako, mnogi ljudi koji se bave meditacijom, izmenjenim stanjima svesti, grupe uzimaju Orion i lakše ulaze u ta izmenjena stanja svesti. Da, i dobro je što može da čuva, da se duboko ode, a da sačuva i da se lakše vrati, da ne bude niko od mojih prijatelja koji moraju da me drže, da mi pomažu. Jer meni recimo najdu periode kad sam mesecima, ok, nema ulaska u stanje izmenjene svesti bez moje želje. Ali se dešava i kad ja neću, i to je jako problematično i meni dosta problema kroz moj život pravi, jer dobar deo svog života ja nemam u sećanju, jer astralno stalno me povuku, izmenjena svest, i onda ne putujem autobusom, jer se ljudi plaše kad me vide takvu, i onda pričam sve ono što vidim i to nimalo nije prijatno. I zato je uvek neko sa mnom ko mora da me čuva i da me pati, da mi pomaže. A ovo bi mi puno pomoglo kada bi bilo stalno uključeno pored mene. Da, primetio sam da si zatvorila oči, da. Učilo se izmenjeno stanje svesti, a nisi se prizemljila. Dakle, aparat je prizemljio. Da. On ima tu funkciju da može i da oplemenjuje prostor, odnosno da štiti od negativnog zračenja u prostoru, od entiteta i da čisti od elektromagnetnog i geopatogenog zračenja. I da oplemenjuju hranu, na primjer kad staviš seme bilo koje biljke pored aparata, ono će da daje tri puta veće plijenje nego van dejstva polja aparata. Mm-hmm. Dakle, deluje i na hranu samo. Eto, nisam znala, ja vidiš odlično. A kada je u pitanju hrana i slatkiši, evo, pored s desne tvoje strane su specijaliteti tvoje prijateljice, predivni kolači, o čemu je tu reč? Ovo je firma iz Kragujevca, koja proizvodi kolače. Ali kakve kolače? Sad, mnogi rade kolače, prave sve svašta, ali ovo je nešto posebno, jer ja putujući po celoj Evropi i probajući raznovrsne kolače, tako i bude nečega lepog i manje lepog, nebitno je svašta, sam znači puno toga probala, ali ovo su kolači koji su specijalni. Naši i ja, naravno, ali ja se nisam osuđivala da pravim, nego samo da probam da jedem. Poljupčići koji se prave uvek budu sa puno masti, pa mirišu, pa malo budu kruti, pa nikakvi. Ali ovo su kolače koji su fantastični i koji se stavi ceo usta i on se istopi skroz. Rade i drugu vrstu koja je isto. Sve su to ovi poljupčići. Savršenstvo neko koje postoji, to je firma koja se zove, vidi se napred kako se zove, naš kolač, naš čeh sa idejom da tradicionalno učinimo savremenim domaći kolači. Ja bih samo da pročitam njihov broj telefona, ko želi može da ih kontaktira i da naruči kod njih, jer ovo što oni proizvode, ovo nećete naći sigurno nigde. Ni u Srbiji, ni van Srbije, jer ovo je savršenstvo ukusa i verujte da ništa nisam probala ovako lepo. Ja sam donela, dobila sam od njih ovde nekoliko kutija, mi se dva dana gostimo i prežderavamo sa kolačima i ovo je savršenstvo. Telefon je 063-113-12-21. Nazovite i dogovorite se sa njima na koji način će da vam dostave i kako ćete da uživate u ovim kolačima. I samo još jednu stvar da kažem, uopšte nisu skupi, tako da može svako da ih priušti i da uživa u lepoti ukusa, prvo što su izgledom dobri, a drugo kad se zagrize kolač, to je fantastičan. Možeš da probaš jedan kolač, ali da vidiš kako to izgleda, izvoli, da vidiš koje je to uživanje. Stavi ceo kolač usta i da vidiš kako se topi. Evo, ustima. Ja mogu da kažem da se topi ustima i da je izvanredan, a inače cene kolača su vrlo pristupačne, od 230 dinara pa naviše po pakovanju. Jako su dobri, uslužni su i što je jako važno, kad naručite, tad se prave, sveži su. Nemaju napravljenih kolača pa da stoje danima pa onda da vam prodaju. Ja kad sam naručila, popodne su napravili, sutra ujutru mi doneli, stvarno su sveži i svaka čast na ovakoj lepoti. Predivno, Minja. Evo, za kraj ovog razgovora da te pitam kako
zainteresovani mogu da te kontaktiraju i gde mogu da te nađu? Broj telefona, rekla sam i non-stop pričam, ne javljam se svima. Dobio informaciju kome treba da se javim, kome je jako važno, kome nije za neke gluposti, ja ne dajem odgovore da li me dečko voli, muž voli, vara, to, takve stvari me ne zanimaju. Samo retko kome, ako je nešto jako važno, dam odgovor, ovako ne, ne primam nikog da mi dolazi, prema tome ne mogu. Škola ide, već smo dosta daleko odmakli, radi se, uči se, rtanje tu, obilazak manastire tu, tako da ko bude zainteresovan neka nazove pa da kažem šta sledeće spremam, gde idemo, šta radimo i mogu ljudi da se priključe. Meni za odlaske na rtanj, za putovanje po manastirima ne plaćaju ništa, ja te svoje usluge ne naplaćujem, to radim vrlo rado, besplatno, jer ako već ja idem, zašto ne bih povela ljude koji su zainteresovani da i njima pokažem ono u čemu ja uživam. Hvala ti, Milja. Hvala i tebi.